Ok. Snimamo se, čujemo se. Štoperica 1. Štoperica 2. Važi, flomaster koji piše. Ok, gde smo sad? Dakle, ono što je bila poenta prethodnog časa jeste kompenzacija sonde. To ima praktičan značaj, morate da znate da sonde treba da budu kompenzovane, jer bilo koje merenje, ako sonde nisu kompenzovane, nema nikakvu vrednost. Dakle, nekompenzovana sonda uvodi linearno izobličenje, signal se izobliči, nema onaj oblik kakav bi trebalo da ima. Zašto je to potrebno? Dakle, prvo, sonda koja ima slabljenje je u osnovi razdelnik napona. Evo ga ovde razdelnik napona. Kako sam označavao sa RA? Neka bude ovde, ovde neka bude RB. Ovde neka bude napon koji se dovodi VA, a ovde će biti V1 napon koji dolazi na osciloskop na kanal 1. Ili kanal 2, sasvim sve jedno. Dakle, toliko generalizaciju ovaj da možete sami prislučiti. Sljedeći korak je, ovde uskače u priču parazitna kapacitivnost, ulazna kapacitivnost. Nju ću da označim ovde da je dodan sa CA. Ulaznu otpornost sam već dodao na ovaj RA, prema tome nju sam izbacio iz priče, a ovaj ovde, CA, mi je važan. E sad šta je? On je pravi ona izobličenja koja sam vam pokazao i ta izobličenja bi na ovakvoj šemi bila baš drastična. Dakle, vi biste povorku pravolobnih impulsa koja izgleda ovako, videli potpuno drugačije. Dakle, ta povorka pravolobnih impulsa bi bila zatupljena. Ona bi izgledala ovako, zaista od nula bi počinjalo, pa bi onda ovde eksponencijalno se menjalo, pa ovako, pa ovako. Teoriju kola ste učili, prema tome očekujem da budete u stanju da na osnovu teorije kola vi odredite ovaj dijagram, dakle da možete da odredite oci. Dakle, na horizontalnoj osi je vreme, na vertikalnoj osi će biti V1, ovo ovde je V1 zvezdica, dakle željeni V1 koji očekujete, međutim, ono što dobijate je crveni V1, pogrešni V1, i to je izmereni V1, usled što je posledica dodate parazitne kapacitivnosti. Kako se kompenzuje sonda? Dakle, cilj je sada da, šta bi vi trebalo da uradite? Vi trebalo da iščupate ovaj kondenzator, jer vam ovo ne treba ništa. Međutim, šta je problem? To ne možete da iščupate, jer to vam je parazitni element. Dakle, dobijete ga buy one, get one free. Dakle, dobili ste ga za džabe, ne možete nikako i ne možete ga se otresete nikako. Šta onda uradite? Onda modifikujete kolo tako što dodate još jedan kondenzator, što izgleda kao da kvarite kolo, kao da stvari postaju još gore. Taj kondenzator je trimer kondenzator, dakle, on ima promenljivu kapacitivnost. To se obično označava ovim slovom T preko, ne dopada mi se kako sam ovo nacrtao, sad ću probam da nacrtam ponovo. I na taj način, videli ste, dakle demonstrirano vam je to, možete da postignete podešavanjem te kapacitivnosti, i dalje nisam zadovoljan, ali nešto je bolje, možete da postavite, da dobijete da vam je V1 jednako željenoj vrednosti V1 zvezdica, a to V1 zvezdica je jednako RA sa RA plus RB puta VA. Šta je onda druga stvar bila koju sam hteo da vam pokažem i zašto sam vam ovo pričao ponovo? To je ovaj način ovde. Dakle, ovde sam hteo da vam pokažem kako se funkcija prenosa ovog kola dobija da bude nezavisna od frekvencije. Dakle, vi hoćete da funkcija prenosa kola K od J omega, neka bude kompleksni broj, što je jednako odziv V1 kompleksno od J omega, kroz VA kompleksno od J omega. Sam zatvorim ovo. Dakle, ne zatvara se zagrada na tom mjestu nego ovde. Hoću da to ne bude nikakva funkcija od omega. Dakle, hoću da to ne zavisi od omega. Sada bi dobar đak uzeo, pa bi sveo to, ovo bi svodio, komplikovao, poenta je, nemojte to da radite. Poenta je da gledate samu jednačinu, gledate njenu strukturu i odmah možete da uočite šta treba da uradite da bi se uklonila zavisnost od omega. Dakle, neko bi očekivao da će to da bude pretvoreno u neku formulu tipa A od omega plus B od, plus J B od omega. Čekajte, opet nisam lepo napisao.
A od omega plus i od B od omega plus i od D od omega. Pa onda da se traže uslovi kako da ovo A od omega bude konstantno i kako da D od omega bude konstantno. Svođenje ovoga na kanonički oblik ovakvog tipa je katastrofalno velik posao. Dakle, to je čist napor koji ništa ne bi vama objasnio, samo bi vam zakomplikovao izraze još više. Zato ne treba to raditi, čekajte pre nego što obrišem to kao pogrešno, da lepo napišem ovu zagradu, malo mi je nezgodno tu da pišem pošto mi je nisko. Dakle, nego je trebalo gledati jednačine i videti da je moguće uz uslov da je R A C A jednako R B C B ukloniti tu zavisnost. Ovo nije jedini primer takvog postupanja matematice. Ima još jedan slučaj koji ću da vam predajem u analognoj elektronici kod oscilatora, gde možete strašno da se zakomplikujete, da se namučite, da zakomplikujete izraze, potpuno nepotrebno, zato što krenete odmah da radite i da zamenjujete, sređujete izraze i takve stvari da radite, a trebalo je samo malo pogledati i proanalizirati strukturu, oblik te jednačine. Zato mislim da je ovo važno, dakle to je primer koji je važan, koji možete da iskoristite kasnije u nekim drugim situacijama, kažem, jedna od tih situacija je oscilator. Dakle, kod oscilatora ćemo to da imamo kao primjer i to ću vam ja raditi. Dakle, ono što nisam označio da je CB ovaj kompenzacioni kondenzator ovaj. Kako se radi kompenzacija, to vam je ispričano, dakle videli ste demonstraciju i ta kompenzacija je potrebna da se radi kod sondi x prema 1, gde je x strogo veći od 1, dakle 10 prema 1, 100 prema 1, to su sonde koje treba da se kompenzuju. Sonda koja je 1 prema 1, kod nje nema šta da se kompenzuje i takve su mi bile one startne sonde koje su bile postavljene na 1 prema 1, a ja sam pretpostavio pogrešno da su one bile postavljene na 10 prema 1. Ovo je bila priča o naponskim sondama. Dakle, za bilo kakva merenja pomoću osciloskopa, što je naša sledeća tema, osciloskopske sonde se podrazumeva da su kompenzovane. Moja sledeća tema su strujne sonde i tu ću samo malo da vam ispričam oko toga. Ima li pitanja? Sad bilo zgodno da odgovorim na pitanje šta vam nije jasno. Za sada laboratorijske vežbe idu onako kako je planirano, dakle za sada još uvek nemamo nikakve dodatne restrikcije i nikakve izmene. Vidjet ćemo dalje kako će se stvari odvijati, dakle ja ne mogu da proričim budućnost, tako da nemojte to da me pitate. Kad nešto donesu nekakve mere i odluke, to će biti prosleđeno, bit ćete obavešteni, mi ćemo po tome postupiti, ja ne mogu da spekulišem šta će da bude. Eto, sad sam potrošio vreme dok sam brisao tablu. Dakle, šta je trebalo da znate, da vidite kako rešavate problem komplikovanjem kola. Dakle, jedan kondenzator, njegovo dejstvo ste poništili dodavanjem drugog kondenzatora i kako možete da se jednostavno i elegantno izvučete iz fizikalisanja u matematičkom smislu. Sledeća tema su strujne sonde. Šta vi zapravo merite osciloskop? Vi osciloskopom merite samo potencijal čvora. Uvek vam je uzemljen osciloskop, mislim, postoji izuzetak kad je razmašan osciloskop, ali down to earth on se uvek svodi na ovo, dakle, da meri potencijal čvora V1 i eventualno možete da merite potencijal čvora V2. Dakle, bilo šta što možete da svedete na potencijale čvorova, može da se prikaže na ekranu osciloskopa. Tako može da se meri između ostalog i sila. Dakle, potpuno normalna stvar je da se to uradi. Međutim, ono što nama najviše treba, to je struja. Dakle, kako možete struju da merite? Jedan od načina je ovakav. Uzmete, stavite otpornik koji se zove RS, to je šant. I evo, taj šant bi bilo zgodno da bude uzemljen s jedne strane. I ovde zakačite vašu sondu. Sonda. Čekajte, imam ovde, da, ovde imam 20 sondi. Čekaj samo da raspetljam dve sonde, nisam to pripremio pred čas, ali u ostalom treba da vidite kako i taj posao izgleda. Dakle, da li se kablovi zapliću? Da. Dakle, evo ga. Sonda. Ovo je sonda jedna od ovih novih 10 prema 1, koja je samo 10 prema 1. Ovde se radi kompenzacija. Ovo je kuka od sonde, dakle kuka kojom se kačite. Kad skinete kuku, ostane vam ovaj vrh koji mi još zovemo pipalica. Dakle, vidite kako izgleda, a da, ovaj nema autofokus, ovo je kuka. Kukom možete da se hvatate za žicu,
To ćete već videti sami, a ovo je krokodilka koja je masa. Ja ću se još vratiti na priču oko toga. Dakle, vrh sonde označujemo ovom strelicom. I to je ono što ide na kanalski priključak. A ovde se kači krokodilka. Dakle, obično sonde na šemama našima za potrebe električnih merenja označujemo ovako. Ovo je GND, to vam je uzemljenje od sonde, a ovo je CHX, pri čemu je X za naše potrebe ili 1 ili 2. Dakle, ovako možete da uzmete da zakačete i kaže ovako, ovde prolazi struja I, evo je, onda će mi ovde biti naklon plus minus RS puta I. Šta je ovde problem? Tim problemom ćemo se još baviti. A taj problem je što ja želim da uređaj za merenje struje ne unese nikakvu promenu u kolo. Prema tome, ja kad merim struju, to struja nije slovo koje stoji negde u vazduhu, nego je u pitanju struja koja teče kroz neki provodnik, kroz neku žicu, to I. E sad, ako vi dodate ovde neki otpornik, to više nije to kolo, zato što ste dodali RS. Šta je problem? Napon koji merite je utoliko veći I utoliko se lakše meri ukoliko je RS veći. Ali ukoliko je RS veće, to je veća disipacija na tom otporniku RS. I pritom imate još jedan problem, to je da taj RS koji je ubačen u kolo vama povećava, vama menja samo kolo. Dakle, vi ne merite ono što bi bilo kada tog RS-a ne. Zbog toga postoji nešto što se zove strujni transformator, a sve ovo što sam vam pokazao, ovaj šant I ovo što ću vam sada pokazati, strujni transformator, to spada u senzore. Dakle, to je nešto što merenu veličinu pretvara u ovom slučaju napon, neku drugu veličinu koja je povoljna za merenje. Dakle, senzor struje je ovaj šant otpornik, on pretvara tu struju u napon po Ohmovom zakonu. Strujni transformator šta je? Strujni transformator je, kako mu ime kaže, transformator. Oni se zovu strujni zato što su malko posebne konstrukcije, ali njima upravljaju iste jednačine kao bilo kakvim transformatorom. I ovde će teći struja I koja je nepoznata. Dakle, to je struja I. Obično strujni transformator se crta ovako da jedan namotaj ima skoro ništa. Dakle, da taj namotaj kao ima samo jedan namotaj. A ovde će da bude drugi namotaj I taj drugi namotaj sam nacrtao da ima puno navojaka I on će imati, da kažemo, N navojaka. Ne mora to da bude tako. Ovde može da bude više od jednog navojka, međutim, prednosni odnos je 1 prema n. Ok, to vam je potpuno isto kao da imate 2 prema 2n ili 3 prema 3n I dalje generalizujete sami. Koren iz 2 prema koren iz 2n. Sad će naravno neko da se javi kako koren iz 2 kada je tu iracionalan broj. Dobro, ostavimo tu priču za matematiku. Dakle, to je to. I sad šta imate ovde? Ako je ovde struja I, imate karakteristiku elementa idealnog transformatora, čemu vas uči teorija električnih kola, verovatno vas je učilo do sada toga. I on kaže ovako, ako mi ovde struja I, ovde mi je struja koja je n puta manja, I kroz n. I kroz n. Međutim, ja ovde imam plus minus, I taj plus minus mi je napon koji ću da imam na senzoru, na otporniku. Taj otpornik ću ovde da zovem RB. I ovde će da bude plus minus izlaz te strujne sonde, izlaz tog strujnog transformatora, a taj izlaz ću da zovem, neka bude isto kao I do sada, nekakav V1. Dakle, pretpostavim da to kačem na kanal 1. Dakle, to V1 je, sudeći po ovoj jednačini, RB, to se zove burden resistor, RB, puta 1 kroz N, to je R puta I. To je to. Ovo izgleda dosta dobro. Ali zašto sam ja to delio sa N? Zar meni nije interes da struja bude veća pa da ima veći napon? Ne. Upravo suprotno. Ako ovde imate struju reda 10 ampera ili 100 ampera, 100 ampera da pustite kroz šant je problem. Ali kad 100 ampera svedete 1000 puta deljenjem na 100 miliampera, to je već pomnoštveno. Dakle, vi ste struju podelili strujnim transformatorom N puta I pomnožili ste I dobili ste ovaj napon V1. Taj napon V1 dolazi ovde, je li tako? E sad pogledajte u čemu je glavna stvar. Naponska jednačina transformatora, to ću ja detaljno da vam izvodim na analognoj elektronici, kaže, dakle, karakteristika elementa idealnog transformatora iz teorije električnih pola, da je V1 kroz N ovde napon, V1 kroz N. I ovo je glavna stvar. Dakle, ako vam je N, na primer, 1000, ako vam je ovde 1 volt, ovde vam je 1 milivolt.
I na taj način ste pomoću strujnog transformatora smanjili uticaj vašeg senzora, vaše sonde na kogu. To je jedna priča. Međutim, opet postoje paraziti. Doduše, ovaj parazit nije parazitni element. To je nešto što je intrinsik, to je nešto što je imanentno transformatoru, a to se zove magnetizacijona induktivnost. Tu magnetizacijonu induktivnost nemojte da očekujete da vam za sada sve bude jasno, jer ću ja to detaljno da vam izvodim na analognoj elektronici, dakle ovdje će biti I, ovdje će biti 1, ovdje će biti N, to je može tipično vam je tu negde reda 1000 ili tako nešto, dakle to uopšte nije problem da bude veliki broj. Ovdje će biti ta magnetizacijona induktivnost, LN, i ovdje će biti vaš otpornik RV. Ovdje će biti plus minus V1 i ovdje struje. Ovo LN pravi veliki problem. Zašto? Zato što vam je karakteristika elementa kalma, kaže sledeće, ovo je struja magnetizacije IM, i kaže ovako, to znači da je LN DIN po DT, to je karakteristika elementa kalma, učili ste na osnovama elektrotehnike i teorije kola, jednako V1. Dobro. I šta se događa za DC? Za DC se izvodi po vremenu D po DT postane 0. Prema tome LM puta 0 je jednako V1, odnosno V1 je jednako 0. Taj LM vam onemogućava strujni transformator da meri jednosmernu struju. I tu nema nikakve šanse da to postignete sa ovakvim transformatorom. Šta se radi u takvoj situaciji? Moram prvo da vam skrenem pažnju na to kako će da izgleda prenosna karakteristika realno. Da ću ovo da obrišem, to mi više ne treba. Da bih odredio prenosnu karakteristiku, ako mi je ovde struja I, ovde će mi biti struja I kroz N. Dakle, ovo je malo ubrzan način primene teorije električnih kola. Dakle, nije ona teorija kola da ja sad pišem tablo model jednačin I tako dalje. Ako je tu I kroz N, ta I kroz N ide na ovu paralelnu vesu. Dobro, a kakva je ta paralelna veza? Dakle, šta mi je V1? E sad, neću da pišem u vremenskom domenu kako bih ja to inače napisao, da ću da napišem za potrebe ovog predmeta da je V1 kompleksno 1. Impedansa u koju upucavam I kroz N. Kolika je ta impedansa? J omega LM RB kroz RB plus J omega LM pa onda još puta I, to je kompleksno sada, to je I od I od omega, kroz M. I sad pogledajte šta se događa u ovom slučaju. Ajde malo da preuredimo ovu jednačinu. Dakle, ta preuređena jednačina izgleda ovako, da je V1, kompleksno 1. Ja ću sad da podelim to sa RB, znači bit će J omega LM, kroz 1 plus J omega, LM kroz RB, čekajte da to napišem lepše, LM kroz RB, LM kroz RB, puta I kompleksno kroz N. Međutim, meni se I dalje to ne dopada, nego ću ja to da proširim, I to ću da proširim na sledeći način. Pomnožit ću s RB I podelit ću s RB, pa će mi ovde biti RB kroz N, pa će mi ovde biti I kompleksno. Dakle, samo sam preuredio. Šta sam uradio? Pomnožio sam sa RB, a onda ću još jednom morati da podelim sa RB. A to će biti ovako. J omega LM kroz RB sa 1 plus J omega LM kroz RB. Sljedeća stvar koju ću ja da uradim, ja ću da definišem novi pojam. To će biti omega P. To će biti frekvencija jednog pola. To ćete vidjeti kasnije šta je, zašto I kako je. A to omega P mi je po definiciji, ja ga definišem, RB kroz LM. Ok, da li mi ovo što sam definisao kao omega P ima fizičku dimenziju kružne frekvencije? Hajde ovde da napravimo sitnu probu, sitni račun, ne volim moje niske delove tabele za šta da radim. Dakle, šta je RB po fizičkoj dimenziji? To je volt po amperu. A šta je induktivnost po fizičkoj dimenziji? Weber po amperu. A šta je Weber? Volt puta sekund. Pustite vi to Tesla metar kvadratni. Dakle, Tesla metar kvadratni je to isto što je volt puta sekund. Dakle, ono što nama treba, to je volt puta sekund. Ne treba mi Tesla puta metar kvadratni, neće se baviti nikakvom mehanikom, niti elektromehaničkim pretvaranjem energije. Pa onda to još jednom podelim sa amperom,
pa mi se volt i volt skrate, amper i amper mi se skrate i to bude 1 kroz sekund, odnosno rad 1 sekundu, prema tome dimenzijama se slaže. Dakle, meni V1 je jednako RB kroz N puta I i to je ono što sam želao. I imate još jedan, to se obično bi se to negde zvalo korekcioni faktor, međutim ovde nije korekcioni nego antikorekcioni, dakle štetočinski faktor. Jel neko vidio gde sam ja stavio poklopac od ovog flomastera? Poklopac od flomastera, gde sam stavio poklopac od flomastera? E, ponekad nedostaju studenti na predavanjima, šta ćete? Dobro, za sada nema poklopca od flomastera, naći će se, pojavit će se negde, nikoga nije odneo, pošto sam ja sam u prostoriji, van svake sumnje ga niko nije odneo. Šta sam hteo? Hteo sam da uzmem još jedan flomaster, a to je korekcioni, odnosno u konkretnom slučaju štetočinski faktor. Šta je taj štetočinski faktor? Štetočinski faktor je ovo ovde, j omega kroz omega p, zato sam definisao omega p na ovaj način, sa 1 plus j omega sa omega p. Ovo je na pristojan način napisana jednačina i ovako napisana jednačina vam lepo kaže šta je, o čemu je reč. A to je da je ovo ono što želim da postignem. A ovo mi je frekvencijska zavisnost koju nisam želao. I kad stavite da je omega jednako nuli, onda vam je V1 kompleksno jednako nuli, bez obzira na to koliko je struja. A ako vam omega teži beskonačnosti, omega teži beskonačnosti, onda vam V1 teži RB kroz N I kako izgleda amplitudska i fazna prenosna karakteristika? E, to ćete morati još malo da čujete teorije električnih kola i to ću ja malo još da vam pričam na analognoj elektronici, pa neću sada to da vam crtam. Ali ono što ću bez obrazloženja da vam napišem, bez izvođenja, reći ću vam da ovo se dobro ponaša, dakle da ovo omega teži beskonačnosti, podrazumeva da je omega veće od 10 omega p, odnosno da je omega veće od 10 lm sa rb. Zašto 10? Odgovor je zbog fazne karakteristike. To je prilično sporno, jer imate čak i predmete kod nas koji se na pogrešan način bave time, ali to se sve vrlo lako da izvesti da je to matematika otprilike ovog nivoa. Vratit ću se na ovo u energetskoj elektronici i u analognoj elektronici. Šta je poenta sada? Poenta je da ovakva strujna sonda, koja je sa strujnim transformatorom, ne može da meri jednosmernu struju. Da li se to koristi? Koristi se masovno. I to se koristi u elektroenergetici za merenje jačine struje. E sad, gde je ta strujna sonda? Samo sekund, izgleda da baš ništa ne može da se nađe danas. Dakle, strujna sonda sigurno je ovde, znam da je doneta i da sam se sapletao na nju. Evo ništa, napravit ću pauzu sada da pronađem sve što treba. Ok, pauza je trajala par sekundi zato što kod tastera, kod miša gde se pauzira je bila šta? Sonda. Kakva je ova sonda? To je strujna sonda kojom treba samo da obuhvatite provodnik, dakle to je strujni transformator i taj strujni transformator, excuse me, taj strujni transformator se otvara i zatvara. Dakle, on ima feromagnetik unutra, čekajte, vidite ga već malo ovako kad nagnem, i onda, kad uhvatite, ovo nije kabel kroz koji prolazi struja, uhvatite samo kabel kroz koji prolazi struja i na taj način možete lako da merite. Dakle, nije potrebno da raskidate veze u kolu, dakle, nije potrebno da modifikujete nešto, samo zakačite i merite struju. Takav senzor se popularno još zove u narodu strujna klešta. Dakle, to je strujni transformator koji može da se rasklopi i sklopi i zove se strujna klešta. Dakle, to je onako malo slang termin tipa šrafciger, ali to ljudi koriste. Međutim, šta još ima? Ovo je samo deo priče. Postoje i kompenzovane sonde i to su takozvane holove sonde. Te holove sonde imaju i senzor koji meri jednosmernu komponentu magnetskog polja i onda se postiže na taj način da, to ću ja da predem opet u energetskoj elektronici vama, dakle na taj način se postiže da možete da merite i jednosmernu struju.
Oni vrlo liče jednim drugim, međutim, kompenzovane sonde, poput ove, se razlikuju po tome što nužno imaju bateriju i one su aktivne, imaju prekidač ovde, dakle, ova ovde ima bateriju koja je blizu da bude pokojna, odnosno već je pokojna, dakle, ovde bi trebalo da se upali zeleno svetlo, kada zelena LED dioda koja samo blinkne malo u prelaznom procesu, jer je baterija gotova, dakle, one su aktivne, dakle, imaju eksterno napajanje i, kažem, imaju taj zero adjust gde se podešava nula kod te strujne sonde. Dakle, postoje i strujne sonde koje na isti način funkcionišu, otvore se, obuhvati se njima provodnik i na taj način se meri struja. Ovo je strujna sonda koja je za do 100 ampera, dakle ona meri do 100 ampera struju, ali nije za visoke frekvencije. Ona ide do nekih 150 kHz. Međutim, ako vam treba do megaherca, tad su do nekoliko, odnosno konkretno 5 megaherca, tada su ozbiljnije strujne sonde u pitanju, na primer, ovako nešto. Ovo je pojačavač strujne sonde. Sama sonda se nalazi, evo je ovde, kod mene u ruci. Imate fotografije u vašoj knjizi i ona radi na istom principu. Dakle, imate transformator, obuhvati se provodnik. Dakle, čekajte, evo sad vidite gde bi tu došla žica i zatvorite strujnu sondu. I kad zatvorite strujnu sondu, ona, prateći magnetsko polje koje pravi struja, vrši merenje struje. To je suština. I na taj način minimalno utiče na kom. Ove skupe sonde, koje su do više megaherca, one su mnogo složenije. One imaju nešto što je maltene dodatak za osciloskop i imaju promenu opsega, nešto što mi zovemo degausiranje, to je razmagnećivanje sonde. Sama sonda može da se skine, dakle, uz ovaj pojačavač može više sondi da se koristi. Morate da pazite da se ova crvena tačka poklopi sa ovom crvenom tačkom, ali to su već sve sitne zanatske stvari sa kojima ćete se vi snaći u konkretnoj situaciji kada budete merili. I ovde ima nešto što vama za ovu generaciju neće biti na laboratorijskim vežbama, zato što su skraćene laboratorijske vežbe, a to je takozvana terminacija. To je terminacija karakterističnom impedansom voda, to ćete da učite na teoriji električnih kola, mi smo dosta vezani za teoriju električnih kola, jer mi merimo ono što oni predviđaju, pa proveravamo ko je koliko u pravu, i ona služi da nema refleksije po vodu. Žao mi je, za vašu generaciju merenje refleksije na vodu neće biti u laboratorijskim vežbama, jer nemamo prostora i vremena da to organizujemo. Dakle, ovo su bile strujne sonde. Dakle, strujne sonde smo završili i sada moram da napravim opet pauzu, a ta pauza će da bude prelazak na dodatne osobine i dodatne funkcije analognog odsustva. Ok. Koliko je bilo? 28 minuta, dobro, 28, da kažemo, oko 30, još 15 minuta imam. Naravno, ono što treba da vas kompenzujem, neću vas kompenzovati sada. Dakle, nastavljamo sa obrisanom tablom, sa pronađenim svim stvarima koje je trebalo da budu pronađene. Imao sam gužvu ovde od silnih sondi koje su se motale po stolu, pa sam gubio stvari. Evo, sad je sve nađeno, sve se nalazi na svom mestu. Ispričao sam strujne sonde, ispričao sam naponske sonde. Znam da je to malo teže vezano za strujne sonde i frekvencijske karakteristike sada, međutim, morao sam to da vam ispričam da biste imali nekakvu predstavu šta je to i šta to postoji. Puno razumevanje ćete steći što kroz teoriju kola, što kroz analognu elektroniku sledeće godine. Ovo sada je samo u kontekstu električnih merenja, na nivou tehničarskog znanja, da znate šta sve postoji i kako se meri struja načelno u praksi. Sledeća tema je samo za analogni osciloskop, pa sam ja sada preuredio setup, tako da na setupu će biti uključen samo analogni osciloskop. I prva tema koju moram da vam obradim jeste prikazivanje dva signala na analognom osciloskopu sa jednim elektronskim lasom. Ovo izgleda kao potpuno zastarela tema, međutim nije zastarela tema zato što će tehnika koja je razvijena za potrebu prikazivanja dva signala na osciloskopu sa jednim elektronskim lazom, da se koristi za posmatranje napona, a to je ovo ED. I to je vrlo česta ispitna tema. Dakle, ovo ED, vodite računa, je vrlo česta ispitna tema. U skladu sa tim, dakle, u vezi s tim je i invert, gde možete jedan kanal da pomnožite sa minus jedan, možete da ga invertujete, a ovo ostalo su još neke pomoćne funkcije koje su značajne kod analognih osciloskopa. Dakle, ja ću sada da promenim scenu
I scena ide na pomoćnu kameru. Evo je pomoćna kamera, dobro, nije tako strašno. Dakle, sad vidim što upada u scenu. Dakle, ovako se čuvaju, ups, ne vidi se sad više. Dakle, ovo što vidite, to su vam otvornici od 100 ohma. Dakle, to je 100 ohma i oni su čuvani ovde, zapravo ima ih još uvek, to su ove koji su česti, koji se recikliraju. Čisto da znate šta se čuva po čašicama, po laboratorijama, odnosno kancelarijama. Ovo što vidite je analogni osciloskop. Analogni osciloskop koji prikazuje kanal 1. Sad, hop, prikazujemo kanal 2. Međutim, ono što hoću da vidim jeste, a kako se ta dva kanala prikazuju? Ja ne mogu ta dva kanala da vam prikažem sada odmah, nego ću da malo pojednostavim priču tako što ću kanale da razvučem. Kanal 1 će biti na 1 div, a kanal 2 će biti spušten na minus 1 div. Dakle, sad vidite da su oni razvučeni, imate dve linije. Naravno, vi sad ne vidite ništa, vidite dve linije i vi znate da su oba na GND. Kad prebacim na DC, pošto nemam nikakve signale, ja ću videti to isto, nikakve signale nisam dobio. Međutim, da bih malo ispitao kako osciloskop radi, ja ću da, šta je ovo? Pazite ovo, odjednom se događa nešto krajnje čudno. Dakle, vaše dve linije koje su pune linije, kada sam ja malo menjao podelu vremenske ose, su se pretvorile u ovako nešto. Ili ću možda da uzmem da krenem u suprotnu stranu. I kad idem u suprotnu stranu, vidjet ćete ovako nešto. A pazite sada. Sada ću da uradim još jednu stvar, pa ćete da vidite nešto različito. A to je, samo sačekajte, ne vidimo odavde gde mi je to. Dakle, evo ga. Jel sad bolje vidite? Pogledajte šta se ovde događa. Sad ću malo samo da smanjim intenzitet. Dakle, evo sad ću ga stavim na GND, dakle da nema ovog talasanja koje se indukuje. Još malo da povećamo brzinu. I pogledajte šta radi osciloskop. Sad imate vi problem. Zato što se ovde ima neka interferencija koja potiče od... koja potiče od snimanja, dakle, zato što on nešto interlivuje s nečim. Samo sekund. Pojačamo. Dobro, imamo dve linije. Sad imam dve linije. Vraćam nazad. E da, tačno, mislim, ja ovo vidim potpuno drugačije sada, ja sam gledao na ekranu osciloskop, pa sada gledam šta se snima, to ne izgleda ni malo lepo. Dakle, poenta je da ono što bi trebalo da vidite, evo sad se vidi otprilike, još ću malo da smanjim intenzitet, i evo kad sam smanjio intenzitet, vi vidite da se jedna linija iscrtava, pa se druga linija iscrtava. Čekajte da malo još pokušam da to razjasnim, dakle, da podignem na dve kockice, da spustim na minus dve kockice, sad vidite dve linije lepo. Evo ga. I sad vidite, on crta... E, sad je lepo. Sad se lepo vidi. Crta jednu, crta drugu. Crta jednu, crta drugu. Dakle, konačno sam pogodio ono što sam htio da vam pokažem. I to je u položaju koji se zove ALT. Dakle, to se vam označio tamo gore. Dakle, ALT, što će reći alternate. Vi imate jedan elektronski mlaz. Ta jedan elektronski mlaz prvo crta jedan kanal, pa potom crta drugi kanal. E sad ovde zbog trigera je malo problem. Evo, sad ide polako, pa se vidi. Jedan kanal, drugi kanal. Jedan kanal, drugi kanal. Jedan kanal, drugi kanal. Ok, da ne ponavljam tako dalje. E sad pogledajte kad prebacim na čop šta će da se desi. Pogledajte. Sad čop, imate utisak da se istovremeno crtaju oba kanala. Međutim, kad istovremeno crtate oba kanala, vi kad razvučete vremensku osu i kad date intenzitet, evo ga, sad se javljaju oni, što sam rekao, prekidi. Dakle, šta su ti prekidi? Ti prekidi su na višim frekvencijama, vi vidite kako crtanje preskače sa jednog kanala na drugi. Dakle, chop znači seckanje, prebacivanje crtanja sa jednog na drugi kanal. Na niskim frekvencijama, ovde negde, to je bilo pristojno. Vi ste imali percepciju istovremenog crtanja dva kanala. Međutim, na visokim frekvencijama može da vam se desi, ako pogodite frekvenciju koja nije baš mnogo zgodna, evo ga, ovako nešto, da vidite te prekide. U takvim situacijama vi se vratite na alt, i na altu vidite dve lepe linije. Prema tome, kada alt, kada chop? Generalno, na niskim frekvencijama se koristi chopovanje, chop, na visokim frekvencijama se koristi alt. Ok, dakle, to je jedna stvar. Dakle, da rezimiramo gde smo, ja ću samo da na sekund prebacim snimanje na kanal koji treba da bude, dakle, to je
glavne kamere. Dakle, šta sam vam pokazao sada? Pokazao sam vam alt. Alt vam crta jedan kanal, pa drugi kanal, pa jedan, pa drugi. Dakle, skače se jedan na drugi. Chop je čopovanje. Malo crta jedan, pa drugi. Pa jedan, pa drugi, pa jedan, pa drugi, pa jedan, pa drugi. Koliko sam mogao to da vam prikažem, ne znam, zato što ovde imam frame rate od 30 po sekundi. Pa to kad se interaguje sa slikom na osciloskopu, pitanje je koliko je vama vidno. Ono što je ostalo, to je add. I vezano za to ide još i inert. Hajde da vidimo šta je to. Dakle, opet se tiče prikazivanja dva signala na ekranu osciloskopa. Evo nas. Evo ga ekran osciloskopa. I sad, šta ćemo da uradimo? Ja prikazujem oba kanala. Dakle, možete da posmatrate kanal 1, evo ga selektor kaže CK1. Selektor prebacite u CK2, posmatrate CK2. Kad je na both, tad ima smisla da li je alt, da li je chop, jer inače nema veze, imate samo jedan signal. Kad je both, imate još jedan položaj, to je add. Taj add šta je uradio? Od dva signala ste napravili jedan. On je sabrao dva signala. Ajde sada da sabiramo dva signala koji izgledaju drugačije. Naprimer, da ovaj donji bude na nuli, gornji neka bude na dva, i onda kada ih saberem, šta ću da dobijem? Kada nulu dodam na dva, dobit ću dva. Dakle, to je ono što ja očekujem. Hop, šta sam dobio? Ono što sam očekivao, dva. Ajde sada još jednom da proverimo našu pretpostavku, podignem drugi kanal na 1, probamo da ih saberemo i naravno dobili smo 3. Dakle, šta znači add? Znači saberi dva kanala. Naravno, vi se pitate zašto to ikome treba i zašto je to uopšte implementirano kod analognog osciloskopa. Međutim, tu postoji fora. Zašto je to urađeno? Zbog ovoga. A to je invert. Dakle, taj invert je dosta moćna stvar, međutim, on neće da pali ovde, zato što nemam nikakav signal. Ajde sad da vidimo šta ćemo da uradimo sa tim. Samo polako. Dakle, ajde posmatramo sada u altu oba kanala i kad ja pritiskam invert, ništa ne biva. Dobro. Zašto ništa ne biva? Zato što, kažem, nemam nikakav signal, ovo se nalazi na GND-u. Kad ja prebacim na DC, opet će se naravno događati ništa. Međutim, ako bih ja prikačio nekakav signal, ovde to će već biti sada malo teže da se demonstrira, zato što moram da prevežem kolo. Aha, možda i ne moram da prevežem kolo. Evo ga, to je odgovarajući kabel, je tu negde meni iza leđa bio. Ok, da imamo da ćemo da se sinhronišemo. Za sad se još ne sinhronišemo. Kako ide sinhronizacija? Idemo na eksternu, evo ga, eksterna sinhronizacija. Level, aha, je na automatici, jeste. To je to, eksterni kabel, neko bude DC. Važi i sa šta je o 500 nešto herca, dakle to mi ne odgovara. Ajde, nemo. A da, to je onih 580 herca što se je prikazalo. Aha, dobro. Mi to treba da bude na kanalu. Sad ćemo da vidimo šta ćemo da dobijemo. Dakle, output je ovde uključen. Kolika je amplituda? Da, 20 mV, to je vrlo neupotrebljiv napon, 1 volt peak to peak, nećemo na GND, nego ćemo na DC, Schatz metoda, ne na ovu stranu, nego na ovu stranu, posmatramo kanal, šta je ovo kanal 1, gde je kanal 1 ovde, odletao previše, aha, ja verovatno imam nekakav offset, offset od 1 volt, offset će da bude 0 volt DC, Dakle, ovo je baš demonstracija na nepripremljenom osciloskopu. Dobro, amplituda 1 volt peak to peak. Dobro, i kada ovo prebacim na DC, wow, ne da se vidi, nego se vidi fenomenalno, samo što trigera nema. Dakle, trigger bi trebalo da ide, ako sam uzeo pravi kabel, jeste, izgleda da jeste pravi kabel, šta kaže sinhronizacija? Sinhronizacija da nije interna nego eksterna, evo ga. I evo nas, to je to. E sad, zašto sam ja ovo hteo vama da prikažem? Prvo, na kanalu 1 neću moći da vam prikažem ništa, ali ću moći da vam prikažem na kanalu 2. Evo ga kanal 2. Na kanalu 2, DC, šta se događa? Pa ne posmatram kanal 2. Evo ga sada kanal 2. Na kanalu 2 postavimo GND, postavim GND ovde, evo ga, posmatramo DC, malo još popravimo podelu, dobro, to je to, i evo. Poenta sa invert dugmetom, koliko priče oko ovoga? Dakle, šta vam radi invert dugme? Invert dugme nemate na prvom kanalu.
Invert dugme imate samo na drugom kanalu i ono služi da signal sa drugog kanala pomnožite sa minus 1. Videli ste koliko mi je vremena trebalo, dobro, to nije baš neko puno vreme, ali bilo bi lepše da je sve bilo podešeno. Ali da je sve bilo podešeno, a kako biste pa videli kako se podešava? Dakle, bolje, u suštini, koliko god ružnije izgledalo, bolje je što ste videli kako se podešava. E, šta je moja poenta? Dakle, možete da promenite znak na kanalu 2. U čemu onda fora? Zbog čega to pričamo? Pa zbog add-a. Zato što kad prebacite na add, posmatrate oba kanala, tada će invertovani drugi kanal da vam pretvori zbir dva kanala u razliku dva kanala. I na taj način se meri razlika potencijala, odnosno meri napon pomoću osciloskopa. Dakle, to je ono što sam hteo da vam pokažem ovde. Kako stojimo sa vremenom? Dobro, ne stojimo tako loše. Sad ću samo da promenim scenu na bladu i evo vas. Dakle, šta vi želite da izmerite? Imate potencijal V1. I imate potencijal V2. I vas zanima, recimo, napon koji će da se zove U1-2. Kako vi merite napon U1-2? Zakačite sondu 1 ovde, dakle, to je CH1. Njenu masu zakačite tamo gde morate na GNV. Sam sondu sa kanala 2 kačite ovde, dakle, CH2. Njenu masu kačite na isto mesto gde je CH1. Dakle, vi na prvom kanalu posmatrate V1, na drugom kanalu posmatrate V2. Kako ćete da gledate napon U1-2? Tako što ćete da stavite invert na kanalu 2. Obično to nema na kanalu 1 i kod finih digitalnih analognih osciloskopa kao što je ovaj. A onda da selektor, dakle, imate selektor koji kaže ovako, CH1, both i CH2. Dakle, on će biti na prikazivanju oba. To ste već videli, ja sam to prebacivao, da ne prebacujem sada scenu da vam ponovo to pokažem, dakle, samo da označim još taj selektor, šta se prikazuje, prvi kanal, drugi kanal ili oba kanala. To ćemo sada da probamo. Dakle, invert postavite na CH2 i onda je both, i onda izaberete add. Dakle, add, both i invert i na taj način će vam se na ekranu pojaviti U1-2. Ovo je česta ispitna tema. Dakle, zapamtili, ovo je česta ispitna tema. Dakle, često na ispitu se postavi pitanje kako da prikažete napon između dva čvora, a taj napon nije ni jednim krajem vezan za masu. Evo, na ovaj način. Okay. To isto imate i kod digitalnog osciloskopa, samo je nešto malo drugačije izvedeno da bude još konformnije. Evo ga opet. Šta sam hteo da vam pokažem? Prikazivanje. Selektor prikazivanja. Evo nas, sad smo na both, sad smo na invertu ovde. Ne, ovo je bandit limit. Na invertu nismo bili, sad smo. Evo sad neću biti na invertu. I nalazim se na edu. Evo ga na auto. Sad posmatrate dva kanala. Dakle, okej. Okay. Ajde vidimo, dakle, jedan je na nuli, prema tome taj nije nešto značajan. Poenta. CH1, ravna linija, logično, na kanalu 1 nije dovedeno ništa. CH2, evo šta je dovedeno na kanal 2, signal generatora. Jel ga vidite, vidite. Posmatrate oba, evo ga, both. Dakle, ovde vam je CH1, both, CH2. Malo pre sam vam rekao šta je to. Onda, šta imamo dalje? Imamo invert. Možete da invertujete, ne morate da invertujete. Šta znači invertovanje? Vidite. To je to. Šta možete da uradite? Možete da ih posmatrate u edu, dakle to je kada ih saberete. Možete da okrenete drugi kanal, dakle to bi bio zbir dva napona, ovo bi bila razlika dva napona. Međutim, pošto je prvi od ta dva napona jednak nuli, no big deal, ne mogu sada da vam pravim neko kolo samo zato da bi vam to demonstrirao. Dakle, alt je posmatrate oba, chop je posmatrate oba. Međutim, od frekvencije zavisi koji vam je bolji način za posmatranje. Alt je bolji za više frekvencije, chop je bolji za niže frekvencije. Naravno, pitanje je šta hoćete da ulovite, ponekad vam je za visoke frekvencije alt povoljan ako imate neki specifičan zahtev. Dakle, to je otprilike to. Šta još imate? Imate bandwidth limit. E, ima još nešto. Desi se da vam neko osciloskop podesi otprilike ovako. To ko radi obično, dokoni tipovi koji dežuraju na laboratorijskim vežbama tako što ne rade svoj posao. I onda vi nešto radite, oni onako se igraju dugmićima, dok je to isključeno, uključite i vidite ovako nešto.
kod analognih osciloskopa postoji ovo, to je beamfinder. Šta kaže beamfinder? On vam sabije sliku i kaže, ohoho, meni je jedan kanal pobegao gore. Koji je to kanal? Evo, ja ga šetam, vidite kako ga šetam, ja ga utaram negde u sredinu i on se pojavi. Šta je sa drugim kanalom? On je verovatno ovaj dole. Evo, pogledajte kako se on u beamfinderu izobliči kad se zakuca sve na minimum, dakle kada spuštate sliku koliko god može. Evo je slika, evo kad se zakuca u maksimum. Dakle, šta ja hoću? Ovako nešto. Evo, gotovo. Dakle, sad sam našao sliku. Dakle, to je ono što vam radi beamfinder. Takođe imate intenzitet, ja sam ga menjao do sada. To podešavate onako, jedno vreme je postojala neka teorija da se osciloskop kvari od prevelikog intenziteta. Dakle, svakakvih je tu priče bilo, evo dan danas su ti osciloskopi živi bez obzira što su generacije studenta podešavale intenzitet na primjer ovakav. Podesite intenzitet da bude onakav da vi lepo vidite to što treba da gledate. Dakle, to je to. Postoji intenzitet za B-trigger je advanced topic koji ne spada u ovaj predmet i postoji fokus, dakle jasno mi je šta je fokus, dakle sad je neoštra slika, sad je slika oštra. Naravno, sve ovo postoji i kod digitalnog osciloskopa, međutim, kod digitalnog osciloskopa matematika nad kanalima se ne obavlja na ovako komplikovan način kao kod analognog, nego se obavlja mnogo jednostavnije. A ta jednostavnost se ogleda u tome da imate math menu. I u tom math meniju prikažete šta god hoćete. Evo sad ja čekam da se butuje ovo kao da je operativni sistem ozbiljan na osciloskopu. Eto opravdanje zašto čas traje duže. Evo ga. Emotektronikse. Možete zamisliti koliko ovo ljude koji rade. E, gotovo, završili smo posao. Kanal 1, kanal 2. Dakle, alt chop, nema veze, drugačije se formira slika. Međutim, šta ćemo da radimo sa... Edo, evo ga ovako. Pritisnete ovo dugmence M. Dakle, kad njega pritisnete, ovdje mi se upali crveno i to kaže mat. To je mat meni. I šta radi taj mat meni? Možete da prikažete CH1 minus CH2, CH2 minus CH1 i to je ono što je glavno. Operacija može da bude plus, minus, pa ovo ima čak i puta. Zašto vam je puta važno? Da pomnožite napon i struju, zato su vam bile potrebne strujne sonde, pa kad pomnožite, dobijete snagu, trenutnu snagu. Ono što vam je potrebno za posmatranje potencijalne razlike, to je minus, i samo birate hoćete li da prikažete CH1 minus CH2 ili CH2 minus CH1. Hajde da probamo da ponovimo nešto sa analognog osciloskopa koji mogu da gasim jer mi više nije potreban, ovaj čas će se ipak nekad završiti. Evo ga. I sad pogledajte šta imate. Imate u math meniju, dakle math meniju, sad čekajte da ga evo uključim, ja mogu da podešavam math meniju, vertikalnu skalu, vertikalna skala, evo je vertikalna skala, ima razlog zašto ovako ne izgleda lepo, zato što je 200 mV po divu, pa 1 je 0, pa onda kako je računao, ima tu malo priče kako možete ovo da dobijete sa manje šuma, da lepše izgleda crvena linija. Dakle, to je CH2 minus CH1. Ako hoću da promenim, da bude CH1 minus CH2, promenit će se faza, samo što bi opet morao skalu da promenim, i ta skala bi bila, samo sekund, vertical scale, evo ga, tako. Dakle, to je to. CH1 minus CH2. Ono što je na CH1, to je signal. Šta mi je na CH2, nema ništa na CH2, malo šuma ima. E, da li ja mogu da dovedem sad nešto što se radi na CH2? Pazite sad, ovo je ideja. Dakle, ajde da budemo baš politically correct. To je plava sonda. Plava sonda ide na plavi kanal. Dakle, cyan sonda na cyan kanal. Ok. I evo ga ovde signal sa testera. Dakle, i sad vidite šta je, to su dva nesinhronizovana signala i ta dva nesinhronizovana signala, kada ih saberete, dobijete ovako nešto. Čekajte sam malo ovu da smanjim, onda možda mogu ovde vertikalnu skalu malo da povećam i to je to. I na taj način sabirate ili oduzimate signale. Oni se sada oduzimaju, ajde da probamo nešto drugo, da probamo operaciju koja se zove plus, operacija plus, CH1 plus CH2, i onda ću malo ovde da podignem podelu, evo ga, to je to, i onda ću da uradim run stop, i kad zaustavite, vidite kako se zbir dobija na ekranu osciloskopa. Evo sad uradimo što se. Ugasim jednu sinusoidu, ugasim povorku pravouglnih impulsa, oni međusobno nisu sinhronizovani, zato vam trči stalno slika, i jel vidite da sada na ekranu vidite zbir sinusoide i povorki pravouglnih impulsa? Meni je to prilično očigledno. Idemo na mat meni, sad ćemo malo da ovu vertikalnu skalu još doradimo. Malo smo je preradili, evo ovako, run stopujem. I evo,
Dakle, ja mislim da sad lepo vidite da je u pitanju zbir sinusoide i povorke pravoglavnih impulsa. Na taj način se prave razlike. Kada se naprave razlike, tada možete da merite napone koji su potencijalne razlike. Ja sam verovatno opet probio termin, međutim imali smo malo tehničkih poteškoća i koliko me rasplače poskupljenje, toliko me zasmeje objašnjenje. Ispričao sam vam beam find, focus, intensity i to je to. Ovim su osnovne funkcije osciloskopa ispričane. To je bilo sve za